Pevačica Ana Bekuta izgubila je svoju najveću ljubav, Milutina Mrkonjića. Nakon sahrane Milutina Mrkonjića je u saopštenju koje je objavila najavila da se u narednom periodu potpuno povlači iz javnosti i otkazuje sva gostovanja emisije, zbog čega će na njeno upražnjeno mesto u žiriju Zvezda Granda morati neko da dođe. Odlučila sam da se povučem iz javnosti, otkazujem sve nastupe koji su bili zakazani tokom decembra, otkazujem sve intervjue, emisije i programe u kojima je trebalo da učestvujem i izvinjavam se organizatorima istih. O novogodišnjim nastupima u Trebinju i Banja Luci javnost će biti obaveštena naknadno, saopštila je Bekuta u svom otvorenom pismu. Saša Popović je odmah počeo da traži zamenu ili ti ko će sedeti umjesto Ane u žiriju. On još uvijek nije siguran koga će angažovati, kako prenose domaći mediji. Njegova ideja je navodno da Anu Bekutu u prvi mah zameni Mira Škorić, pišu medije, prenosi Blic. Ovo bi bilo interesantno, izuzetno, s obzirom na to da Mira Škorić i Ceca već dugi niz godina ne razgovaraju, iako su nekada bile najbolje prijateljice. Koliko je ovo istina ne znamo, ali bi svakako bio veliki bum. Iako razlog njihove svađe nikada nisu otkrile, Mira Škorić je rekla da se nikad neće pomiriti sa Cecom i da uopšte ne bi ni pričala o tome. Ceca Ražnatović je po pitanju okončanja prijateljstva s Mirom uvek bila koncizna. Što se tiče našeg odnosa, mogu da vam kažem da svaka veza ima svoj početak i svoj kraj, i to uvek sa razlogom, izjavila je Ceca za domaće medije. Šta vi mislite, da li će Škorić Mira doći na mesto Ane Bekute? Da li biste vi to voljeli, a ako ne, koga biste voljeli da vidite u tom žiriju? Pišite nam u komentarima i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending i da lajkujete ovaj video.